koliko je malina? Malina koliko je? 250 kutica. Kutica? 250. Ovo što su smokve? 150. Paradajze ima 150 dinara i 200. Izvoli gospodine, domaći paradajz kao med, izvolite. Ima je dobar. Grožđe 250. Imaš 200 dinara i 150. Znači koji želiš? Grastar 120. Evo, majsa. Sinuke. Uči malo ovi. Važi, važi. Važi, važi. 100. A i ono je tamo tvoja, jel? Da, da, da. Daj da onda uzmem za tebe papiru. Da. Našao selo da uzmem papriku. Ja nisam pošao sada. Ovo nije zbog tvoje za ove. Sve nema veze, nema veze. Onda ove 8. Zoki, jesi poranio zrane? Evo, malo ljudje. Ovo da kažem da jesu ovo isto. Pa to kažem, kad god dođem i u sedam ti si na pijaci. Znači da poraniš, svaka čast, svaka čast. Koliko ti je boranija? Boranija je šarena 350. 350, a žuta? Žuta je 400. 400. Lepa boranija, mogu ti reći. Lepa. A, zato i pitam, nisam vidio da su. Dobro. Ovo, hoću. Aha, hoću samo lagano. Kakva je stvar sa kupusom? Kupus je 90 dinara po tamo. 90 dinara kilo. Luk? Crni luk, 150 dinara. 150 dinara. Beli kupus, crveni 130. 130. Crveni luk 200. 200 luk. Tikvica 150. Tako je, krasta od 200. 200? Tako je. Porinjasi? Porinjak 80. 80 dinara. A? Paradajz 200. Paradajz 200. Ok. Bel luk 800 kilo. 800 kilo. Dobar, da, da, da. To je ta tezga. Evo moj poslovođa, ovo da cedam u papirna, jel?
je vapena. Zdravo, zdravo. Dobar dan. Da vidimo ovdje u vama. To je. Ja je 16, 20, 22, 24, 25. Baš su povelika ova 25. Paprika 100 i 150. Koliko je grožđe? 300 dinara. 300 dinara. Oni nas, ti... Koliko je paprika? 180. 180. Koliko je paprika? 140, 180. 140. Kaže ona, dvije uni. Samo da mnogo ne potrošim. Zvoni. Pa polako. Pije si lekove kutu. Pa pije. Biće se jedno 15 dana druga tura koji izrazi ovoj vrući. Da se sjeće tek. Koliko je lubenica? 50. Najjeftinije. Super. Ema, to je još malo ostalo sitnije. Da. Može kako hoće, samo ako hoće znači. Da, tako je. Pa nije, ne mogu znači. A jest. Evo iza, ovo je dinja. Pošto je dinja? 100 dinara. Aha. Koliko je to? 100 dinara kilo. 100 dinara kilo. Ima da su veli. Lepa šljiva, lave, sele. Eto ima tu. 2 kila roli. Dobro. Koliko ti je kruška? Kruška 150, pa to. 150? 150 godine, sočna. A breskve? 130. 130, je tako. Thank you.
Koliko je nektarina? 150 dinara, nema je. Gotovo prolazi, ili tako? Prolazi, evo je tazi 200. Pasa. Opet ja, tamo za si seo, opet ja. Nema problema. Daj mi jednu dinju. Koju god hoćete, evo imate spolja, imate... Šta ti misliš, koja je dobra, koja je slađa? Ono? Vidiš, pa, vidiš ljavija. Ova lepa i ova isto. Je li dobra ova? Šta? Jest. Daj mi tu, pa šta bude. Nemaš neke jače, one su jače. Koliko su smokve? 150, 180. Ja sam brala i tu, isto je moja roba. Ne, 500 je tamo. Za prašenje, ne? 500 je. Ne može, spada, propade. Nema ništa. Nećemo imati šta da kupimo, to će biti prvo. Da.
vama radim, pa nam daju da sam došao. Ide voda. Vlada, Vlada mi, izmjeri gdje smo. Ima peše. Ovo 50, ali Amjanika, stara.